again. Redskins. Di ste ekipice, veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi ribički klip, jel tako? Danas se nalazimo na jezeru Grabovo, točnije Kajševac ili Kajiševac, ja ne znam kako se sad izgovara. Evo, sa mnom je Tedi ovdje. Tedi, što radiš? Evo, vežem uđice. Tedi veže predveze ovoga, kao što vidite pod ovim suncobranom, ali ne radi sunca, nego radi vjetra. Vjetar neki krenuo puhati, ja ne znam da li će to zafrkavati kameru, samo da malo stavim ovoga aparat ispod ovog suncobrana da ne čujete, da se ne čuje šum vjetra, to jest da me bolje čujete. Uglavnom sad ću vam pokazati malo poziciju. Kadica čeka na prvi ulov. Ovo su moji štapovi, Tedijevi štapovi. Ovdje je prihrana, kukuruz, svašta nešto što ima, svašta divno za šarana što bi se reklo. Šator je spreman, tamo su nam spombovi, ovo ono, sitan pribor. Evo, ovdje smo se ovako smjestili, stolice, mamilina. Uglavnom ekipa, evo da vidite poziciju, pozicija 13. S druge strane su Papi i Smrček i Papi je stari Drago. Jel ima ribe? Evo je jebem li ovaj sepet. Evo, imali su sad oni upravo griz ovoga, ali izgleda u granju završio. Papi imao jedan griz, još nisam ni raspakovao stvari kako treba, tako da nismo snimili, ali bit će, nadam se. Nahranili smo pozicije i jednu i drugu, Tedi tamo ovoga desno, Tedi se bacio desno, nekaj 5 metara od trske, ja sam ovdje lijevo, ovdje između, kako se zove, ovdje, ja vam prsa pokazujem, znači između ove trske koja je izbočena i ovog tu ima, vidim da neko granje, tako da ne smijem previše ovoga, blizu trske, nekih 4-5 metara od trske, možda i bliže, 3, ajmo reći 3-5 metara od trske. Fino smo nahranili, tako da se nadamo da će biti nešto, tako te disimo. Pivkan je tu, kao što rekao, šator je tu, sve smo pripremili, nije nešto, ali za nas dovoljno. Bitno da možemo sjesti unutra, slučaj kiše nešto. Ne znam koliko me dobro čujete radi ovog vjetra, ali evo i sunce baš je neko jako. Malo sam rekao da vam pokažem ovoga što imamo od mamaca, mislim imamo svega, ali većinu ćemo loviti neke ovoga voćne substance, peleti, kukuruzi, bojile i tako, to je većinu na bazi voća. Čak imamo i peletice, ove pop-up od Malberry. Evo imamo 15 mm pop-up bojile, kokos. Imamo tu nekih dipova, šta je ovo isto, strawberry. A probat ćemo svašta nešto, ovdje smo napravili PVA hranu. Svi znaju ko igra Russian Fishing koliko je PVA bitan, ja još nisam otključio skill level PVA. Uglavnom, evo da vam pokažem. Znači, ovo je PVA hrana, još sam im udipo ovoga u ovaj, kako se zove, nisam udipo zapravo, stavio sam mango juice od kokos i maple cream. Pošto smo dobili informaciju da Šaran super ovoga uzima ovdje sve na bazi kokosa, vidit ćemo. A ne bi se žalio ni da Amur dođe. Imamo tu sitnog pribora, svašta nešta ovoga, sve što nam je potrebno za šaransku ribu, od udica, ma nema čega nega. Znači, peri, deri, kidaj, veži, kidaj, veži. Ovoga, šta imamo tu? Svi znate šta je ovo, spombići. Spombići za prihranu. Uglavnom ekipa, evo, ovo je naša pozicija, još jednom da vidite, izgleda super, preko obala nije daleko, tako da možemo sve što se kaže ručno, bez problema, bez puno kilavljenja napraviti. Ovo su Tedijeve okumice 8K, a pogledaj ti ovo što se to cakli, a? I prvo lođikovi štapovi. Tedi ovdje namontirao svoj aparat u slučaju ovoga griza da snimi onaj poznati bait run, ili tako? To je, pardon, carp run. Ono što bude carp run kompilacija, jel? Svi to gledamo satima, zapravo ne znamo šta gledamo, ali gledamo, jel tako? I ovo su ovdje moje daivice.
i okumice custom black 60-ke, novi najlon stavit, ava šima 0.35, rekao da ne bi bilo, nismo znali, ono, poslušaš uvijek savjet, pa ajde da ne kupiš nešto na slijepo. Nekad nije ono ovoga koliko para, toliko muzike, da se nešta i za manje novaca uzeti, a da, što bi se reklo, radi posao. Mi nismo profesionalci, mi smo, kako bi se reklo, vikend pecaro, što tako? Ali volim ovaj šaranski ribolov, tako da, evo, ne znam što da vam kažem, ljudi, nek nam je bistro, ali mutno, i to je to. Meredovi su spremni, dva meredova imamo, baš smo ambiciozni, evate, dva meredova imamo, pasti baje, dva meredova je. Da zanefali. Papi je imao jednog ovoga fino, kak se zove, Amura, 12 kila, nisam ga vidio, samo dok smo tamo počeli s pombove rokat. To je ribičke priče, znaš. A dobro, da, ono, da, što nije u klipu, to se ne računalo, tako. To se ni desilo. Uglavnom, ljudi, zavolite like, uživajte u klipu, malo sam odužio uvod, ali evo, to je to. Ja se nadam da će biti onako fino materijala za ovaj klip. Zapravo, ako bude klip uploadan, znači da je bilo materijala. Lijepo, jedno 12 kilo sigurno. Bravo Ivane. Bravo papi care, ti se kače. E, ajmo sprej ovo. Dobar. Opa, 16.5. 16 znači. Bravo, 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 samo, bravo. Evo, ja da se sklonim, ajde. Ode spavat. Pošalj baku. Koliko sam izvukao? 15. Ajmo, stari. Može. Bravo. Isto kako sam sliku uvati, ona fris ide. Slički će sad. Evo ga, Tedi simo, ima ribicu na štapu. Šta je Tedi? Ovo je morun. Šaranj, praćeno si šaranj, čekaj da Meredovčić. Nemoj ga, možete još nam stigne otpast. A dobro, nema veze, samo da mi pripremimo, evo ljudi, sad ćemo ovako staviti ovdje. Samo da ga skvasimo. Da ne dolazimo kući, suho od Meredova. Tako, tako. I šta ima ribolovac da kaže ovoga na ribu? Evo, nakon mučnog izbacivanja s pomba, evo, malo zdravim, moraš zdravim. Ovo je rezultat, ovo je nešto ogromno na štapu, ne mogu vjerati, ovo mi je prvi puta da se ovako velika ribolica... Jel kit, jel imaš šanse da je kit? Ne znam, jel kit ili kitica? Kit ili kitica, nešto je. Evo, smrlajte, trči, nemoj vibracije pravit, nemoj negativnu energiju donosit. Ostav to i bjež nazad. Gođa, Ivane, sam ti rekao da ti dođeš pokazati kako se peca riba. Prvo je, moj za bipnju, mi stale ovak gledamo i onda njegov samo bip. A nismo snimili karo pranje. Ije, nismo snimili, da. Vidi kaj. Pozdrav. Dobro je, polako je. Ja mislim on vani čovječe, vjerno vuče. Razlače se sistemi sa čamcom. Zadnji trzaj prije mraka, ali tako? Tako je. Evo, dok se čamci, to jest dok čamac ovako lijepo plovi, daj ti nama Tedi reci o ovome nemilom događaju koji se desio, da ti otpoji jedan grmalj u trsi. Znači, to je došlo nešto ogromno, nismo se uopće snašli, ljudi krenuli dolaz, zvali smo HGSS, znači to je bilo nešto strašno. Čekaj, daj, ne moraš više, a? Iskakaj lijevi.
Papi, a šta ti imaš reći ovoga, daj mi reci... I znači, otkinulo sve, jebote, ne možeš ti tu, došlo, du, otkinulo. Pojelo, ša, poša, ša. Je tu, kipaj tu. Papi, daj ti meni ovako reci ukratko. Ja to nisam vidio iz prve ruke ovoga, ali pošto smo mi na mjestu pored, kad su to valovi zapisni. Ja vidio ovo. E, aj, jel ga možeš propet na zadnjak? Opa. Opa. De ovoga, blice kamere, pozdravi ljude sa brodom, tako. Čekaj da ga fokuse, sad može. Vi ste ekipa, evo ga, 3 sata ujutro je. Koliko je sati ujutro? Ja sam bubnio da je 3 sata, moram se... 2:27. Evo ga, pola 3 je ujutro, 2:27. Ovoga improviziram, stavio sam ovu svjetiljku da mi pilju u oči. Možda ne izgledam najbolje, malo oteko, tamo sam zaspo, tedi imao jedan griz. Ovoga, i onaj prvi san kad uvati, džabe, gotovo, jel? Nema ništa spavanja, tako da smo pristavili kavicu. Evo ga, Tedi, ne znam koliko ćete ga vidjeti, da ga malo probamo svjetliti. Idemo tu je, u velike ribe. Tako je. Nema labavo. On je tamo spavao, ošao sam po kavu i džezu uzeo njihovu, papi, drago i smrček. Ja mislim da im mogu i ukrasti ovoga štapove i rod pod, da neće primijetiti. Uglavnom, izgleda da je riba došla na hranilište. Čujemo da radi jako dobro, ali evo, Tedi zasadimo jedan griz, fulo je, to me probudilo kao što rekuh, onako fino zapisala, tamo je prvi san, ono, Toni, ovaj, kad Tedi viče, čulo, i ništa, a dobro, je prva mu odpola, drugo fulo, ja još nisam imao jedan griz pravi, sve sam neke bipove imao ono, ali ništa, ne računam to, jel? Uglavnom, kao što vidite, evo, kavica se kuha. Lagano, voda je počela već mihuriće pušat. Ovdje je mljekec, kavica. Ništa, čekamo jutro. I ovoga, ili čekamo griz. Ja mislim da bi bilo u redu da... Griz čekamo. Da, ovako, koji griz bude. Jutro će doći za griz, nismo sigurni, tako čekamo griz. E, da te malo osvijetlim. E, tako. Ma nema na čemu. E, sad sam te osvijetlio. Ništa, ljudi, ovoga... Valjda će nešto biti, ne znam šta vam kažem. Bićemo uporni. Kad me slomi malo, lečemo i to je to, šta? Nema spavanja, samo riba, samo pecanje. Dobar. Evo ga, ekipa, koliko je sati? Ha? Pola pet, neće. Pola pet ujutru. Došao je jedan lijep amurčić od 13 klicen. I šta da kaže, evo prva riba što se mene tiče. Nakon ove, kak bi rekao, sušne noći, jel? Probudila mi snava, val će biti sada ovoga, vrlo lijepo jutro. Ovoga, kombinacija kukuruz Tiger. Ništa, idemo ga vratit. Krasna riba. Krasna ribica. Jebno, koliko glavu ima. Sad ćemo ga. Torpedo. Ovo neću, ja ga jedno snim ovdje. Ne more. Mir. Ova je nervozan, Roki je nervozan. Ova je baš ljut. Roki je jeben, ova je. Isprsko me cijelog. Evo kao što vidite. Je smoka? Cijelo me isprsko. Roki je baš nervozan. Okrenio se u vagarici na drugu stranu. Dobar, lijepo. Dobar je. Evo znam ekipa da ne izgledam baš nešto najljepše. Na rano jutro. Prije nekih 20 minuta pao je fin jedan. Amurčiću 13 kila, sad sam izbacio još par spombova,
Evo, vi ćete li da donesem magaricu, ne znam ko ima papi, dragur, smrček, neko ima ribu. Sad će ona krenuti. Nadamo se da će biti sada rock'n'roll ovih par sati. Ko ima ribu? Papi ima. Brate, ja sam utekao kao bumbar, gledaj, miris nas, probudim se, se ne umio. Joj. Neće, ona niđe. E, dobro jutro, jebi ga. Dobro jutro. Dobro jutro. Tamba lamba. Iju, iju. Ne, Šaran. Šaran, Šaran, Šaran. Dobro, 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 dobro. Tu je, tu je. Šaran. Bravo, polako. Oho. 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 Gde papi, papi, gde ovoga, gde vagu? Da, krasan. Brkica. Ej. Ajmo, opa. 13, skoro 13. 14. 13. Ravno 13 kila ima jebog. Ma šta pričaš? Pa jebog. 13 kila. 11. 13. 12, 13. Dobro, super, još 13. Bolje. Šta sam još rekao? Još bolje. Pusti brkicu. Pusti brkicu, tako. Lamba. Bravo. Malecka, mišto malecka, lijep komad. Sviješ šta je? Znači, bojlu 16-icu kukuruze frajlica, proguta ludica četvorka. Evo. I onda kaže velike sudice, jel tako? Velike sudice, evo pogledaj. I to nije prva, to je druga. Druga danas. Druga koja proguta, prva je progutala dva kukuruza i tajger, a sad je progutala bojlu 16-icu i kukuruz ovaj podizač. Eto. Evo, pokaži ljudima. Evo, vidite, bojla s kukuruzom i udicu. Oho, zabao sam se, evo. Znači, to nije malo. To nije malo, evo. Znači, debljina palca. Znači, može. I progutala, nadam se slučaj, zagašila je progutala. Di ste ekipice, evo, javljam se opet. Ovoga, evo, Teddy tu zafrkava se sa signalizatorima. Štapovi su vode, vidjeli ste onu babušku, na čak je došla, znači, krab. Bojla 16 mm i podizač kukuruz, udica četvorka, bez problema je progutala i mogu vam reći da bi bila strašna borba da se misli da je manji Šaran ili Amur. Ovoga, dobro je Teddy, dobro je, mir. Ovog, ti mene stvarno, a? I vidjeli ste u biti... Ja. Nisam ništa, majke, vi riba radi. Tak da, evo, nisam imali do sad, zapravo imao sam ja prije toga jedan griz, ne znam se spomenuo, imao sam jedan jako dobar griz, kontrolirao sam, međutim ništa. Ja sada moguće da je bila babuška ili nešto tako slično manjić, pošto je Teddy uletio par manjića, jel Teddy? Tako je. I evo, pola 11 je, imam još par sati peca, nadam se da će biti nahranjeno, nahranjene su pozicije, malo je ugrijalo, evo sad se papi i ne znam ko je drago uvatio Šarana, ne Amura. Amura. Amura jednog prije isto, 10 kila, ne znam koliko je ovaj bio. Nisam sve slikali ni snimali. Ovoga većinu jesmo, tako da ćete znati sve, vidit ćete slike, ovo i ono. Ja sam eto zasadio jednog toga 13 kila, malo jače koliko imao. Nadam se da će doći još koji, da ne bude samo to, to, bilo bi lijepo. Bar još jedan da osjetim onako, da bude fini maca preko 10 kila, bilo je super. Volio bi Šarana, ali evo nećemo uvjetovat, pošto... Sam očekio da će više možda ovoga grizova biti, ali evo, nije Teddy imao dva, ono jedno što mu odvuklo kako se zove u šaš. I imao jedno fulanje u noći, ono što sam pričao već. I evo,
Zabacio je tamo papim razvuku sa čamcem skroz do trske. Tako da vidit ćemo. Vidit ćemo ekipa kako će biti. Pa samo oprezno, evo ga Teddy. E, doslovno sam prije koliko, prije 10 sekundi sam pričao ovaj video što će oni... Ali nije veliki. Ne, možda ide prema obale, pazi. Ovoga, doslovno 10 sekundi ekipa sam prije pričao da je Teddy imao griz i fulanje i ovo i ono. I zasvira mu. Malo za te, malo samo za tegni. Teddy! Teddy! Hoće biti double run? Ne, prošlo preko ovo. Ili ispod ovo. E, povuđi ga desno. Teddy! Jel ga tu? Tute! Amor, a? Ajde, pusti sad uplitanje. Trka ti ovako. Ovo je malo, Ivan je upet ove. Ovo je malo. To te, odeš sad! Bravo. Eto, tu je, mači, to je to, 10.5. Na čeg je došao, gdje ti nama reci, Teddy? Na Tigera. Na Tigera? Dobro je, uvatit ću, ja snimam, bravo Teddy, bravo. Dobro je. Bravo. Bravo, te di si imao, da, pust pod moje štapo, nek svira malo, da. Ajde, ovako je. Ma, da. Bravo. Znači, ekipa nije prošlo doslovno ni 10 sekundi od ona kad sam ovoga pričao da je Teddy imao izgubljenu ribu, da ništa nije bilo, babučke, ovo ono. Znači, klip, to jest isječak prije ovoga Teddyjevog vađenja ovog amura. 10 sekundi nakon što sam ugasio ovoga snimanje, odmah je bio, kak se zove, ovoga griz, evo žao mi je što nisam uspio zreagirati, nastaviti snimat, ili što nisam 10 sekundi snimao da imamo i griz, ali dobro je. Nema veze, super, ovoga, evo, Teddy je isto uvatio, svi smo uvatili sada, neki više, neki manje, ali svi smo imali ribu, ovoga, preko 10 kila, vrhunski, znači, još kad bi bila jedna do kraja, svakome, di ćeš bolje, top. Mi prezadovoljni, nadam se da ćete ekipa uživati u ovome, ovoga, video ko što smo mi uživali u pecanju. Evo, kao što rekao, završio sam... Snima je desetak sekundi prije nego što je Teddy imao griz, pa sam sad to objašnjavao. I evo sad završim snimanje, oni imaju preko griz. Ne znam ko ima papi, smrček, drago, neko ima. Uglavnom nisu ni snimali par riba, ali evo sad sam puno pa da snimam i to. Evo ga, amor, ulazim redov. Lamba! Bravo! Ovo je debel. Ovo je debel, bravo drago! 13.5. Neće! Ja ću 13.5. Ma nema, oči mi osjeti vodu ovdje. Ekipa, to je bilo to, evo, do sad više nije bilo ni jedan griz. Je, Teddy imao jednu babušku, ali to... To ne brojimo. Uglavnom, evo smrček. Zabacuje još. Malo trenira se. Opa. Nema, mali sve bolji. Uglavnom, šta vi kažete? Nije loše, a dobro je. Šta je, svi mrtvi? Dobro je. Kako nije loše, super je.
Lama ekipa, to je bilo to, svi udarite like ako vam se vidi ovaj klip i uskoro se ponovo vidimo na grabu, ali tako? Tako nego kako? Sad ja samo jedino odjavljujem, tu je 65 ljudi. Ponovo. A? Vidimo se ponovo. Pa dobro da se vidimo. Ako Bog da, dva dana. E, da, da. Evo još gledate scene ove iza mene. Ja sam mislio da sam ja u kadru, znaš. Pa, aha. Odmah sam bio ovoga, visok 2 metra i plav. Plav, šićav. Oglavno ljudi, to je bilo to. Uživajte i evo vidimo se nekom drugom prilikom. Sa neke drugi ili ove iste vode. A, veliki pozdrav i sad visi ono pozdrav! Pozdrav!